Kako da vam opišem, sa svih strana. Najbolji ortaci. Dobro došli u klip. I gde ste ortaci i ortakinje, junačine i junakinje. Ovde najbolji ortaci bre, šta se radi danas? Evo kerčina, nađe nas. Gijemo, fk. Gije, nego. Bratić, mnogo sam brste, bravo. Rešavaj to bre, alo. Mnogo sam brz, materi, sačekaj, molim te. Nemoj toliko brzo, brate. Čekaj, usporio sam se. O čemu pričamo danas? Ovo će biti jedan lagani story time. Naš prvi odlazak na more. Da li je samo nama moglo se izdešava ovo što se izdešava? Znači, bukvalno haos. Bacuz more. Bilo je to davno. Davne 1843. To je 2014. Tako, nešto pre par godina. Nismo imali 18 godina još, ni on, ni ja. Bili smo klinje. Bili smo baš mali, ali smo se dogovorili da te godine odemo na more po prvi put, da idemo da lutemo. Mi smo da ga živimo kao veliki momci, mi smo ti kao rešavamo samo sve, najjači smo, osvajamo more, klubovi, ovo ono, a u stvari smo se zajedali do jaja, a sad ćete znaš, kao prvo sjećam se, znači sam dolazak, mi smo došli i tu pošto su bili ono sve hotel do hotela i bili su ovi apartmani do apartmana, i to je bilo prvo večer, sjećam se, mi smo legli ono da spavamo. I to se bukvalno, ja ne mogu da vam opišem, to je kao džumba da je bilo sedem, znači spavamo jedan pored drugog, ono u dva kreveta, ne jedan pored drugog u jednom krevetu, alo, i samo čuješ ono sa trakle, kao ljudi povraćaju ono, ali to su bili urlici, ja ne mogu da vam opišem, sa svih strana, i mi ono, gledamo se i naravno ortaci, ono i smešno, bilo nam je smešno, ono, mi smo vrištali, bukvalno, ono, šta se dešava s ovim narodom, znači kao. Znači došli smo, ono, nismo bili svesni da je bilo leglo epidemije, da, u tom kraju gde smo bili. Znači, gledamo tih dana sa morem, nešto nije bilo u redu. Jer su svi poracali, ono, nama je bilo smešno, reko šta se dešava, uživamo, ništa ne, ono, sve cool, idemo, kupamo se, zezamo se uveče, malo u život, ribica, ono, remeti. I da, ljudi, kao što većina vas verovatno zna, trenutno se takmičim u Amidži show, u muzičkom takmičenju. Sada je trenutno finale, znači haos, trebam što više pregleda da bismo pobedili. Ako hoćete brata da gledate i na TV-u, ne samo na YouTube-u, idite brzo na link, lajkujte tamo, napišite neki komentar i stavite hashtag NO1. Moramo da izgrmimo, ortaci. Budite uz ortake, bre, alu! A mi nastavljamo sa story time. Mi otišli na plažu, sve cool, to je bilo negdje pretposlednje. Pretposlednje, verujte mi, karma postoji, ali verujte mi, karma postoji. Postoji, nemojte, ono, ja sam zašao da što nam je, mislim, bilo nam je smešno, ali je trebalo da se krebeljimo toliko. Znači, sutradan je trebalo da putujemo, da se vraćamo kući, čekaju roditelji, sve ono šta se dešava, čekaju nas. Taj posljednji dan, kao ajde odemo na plažu, ono posljednji dan gdje smo imao. Ja ovaj sedim pored njega i ja ono, ni zašto, ono lik me zove, aj se kupamo, ajde kao tu devojčica, ono. Gledam šta nije u redu, ono posljednji dan, ajde da izgrmimo, da iskoristimo. Ja baco, ne mrdam, alo, ja ne mrdam. Kao što je, meni želu, nešto i muha ono bilo, ja mu kažem kao, ma idem ja vraćam se u apartman, ono se iskuliram, on kao, aj retarde, posljednji dan, ono dođe. Ostani, šta ti je? A ja vidim duplo, ono, ne znam šta mi se dešava. I dok kao dođem po tuž da se osvežim, kad sam krenuo, ono, da pegnuo, možda izvinite, ovaj, krenuo sam pegnuo, nisam mogu se zustavim, ono, dušu iz povraća van. Bukvalno, kao oni urlici što se desili prvi dan dešavaju se meni. Znači, ne znam šta je. Drhtim, ono, ne osjećam telo, ne mogu da stojim, bukvalno. Da, klasičan virus, ono, u moru koji samo ide po ljudima. Tako da nemojte da piškite u moru, bukvalno. Gotovo oba zemlje će spaviti. Meni je taj dan bio full skroz, reko, aj osjećaj još malo na plaži, brate. Možda ne neka ribica naleti, otkud znam. Ništa, dolazim ja kući. Mislim, tamo gdje smo bili smešteni, vidim njega, prebledeo lik, kažu mi ovi da je povraćao, da mu nije dobro, haos. Ja u fazonu, šta se da je, meni je još sve okej. I ja gledam njega ono tako i polako meni sve gore i gore, znači ne znam. Sjećam se, ja ležim u krevetu, on je u onom drugom, zlej pored mene i drži harmoniku, svirkao mi basta da mi bude bolje. I sedi ovako sa harmonikom i vidim ja on se nešto unjanjao isto, otvorio se. I joj pitam, bato, šta ti jesi dobro? I joj kaže, buraz, ako ustanem, ispeglirat ću se. Ako pomerim ovu harmoniku, ispeglirat ću se. Sve u kesu, da. Meni jasno odmah šta se dešava. I naravno, 5 minuta posle.
klep, bata i spora su živo. Ti si negde oko 11-12 preko dana, ja sam trpeo, upalo do jedno 8 uveče, ono, već je krenuo da pada mrak, ja ne mogu, ono, kao držim u sebi, bit će mi bolje. Ma joj, kad sam krenuo, brate, kao. Ja se sećam, ovaj, ti vlasnici tog apartmana, pozdrav za njih, spremili su nam najlepšu stvar ikad. Znači, bukvalno ovolika tuca, palačinki, Nutella, plazma, ovo. A mi ne smemo da okusimo, gledamo ono, ne mogu, muka mi je, a toliko mi se jede, ono, i da dana žalim, ono što nisam probao jedno. Da, da, da. U tom trenutku smo skapirali da letovanje mora da se produži jer ne bi bilo šanse da se vraćamo koliko nam je loše bilo. I ostatak tog dana, to veče i sutradan ceo dan, mi smo samo ležali u krevetu, peglirali. Da, eto, ono, selim se u Crnu Goru, pozdrav roditelji, pozdrav braćo. Bukvalno, mislio sam, to je to, ono, gotovo, znači osjećaj kao da umireš, da ne znam, jezivo. Ali najveće što mi u tim lošim trenucima, mi vrištimo od smeha, znači leži on u jednom krevetu, ja u drugom, ja ovako mrtav, kao njemu. Ćofi, zamisli sad da ti dođe neka ono top devojka, šta bi bilo, šta bi rekao? I brat, molim te, šta si rekao? Ja sam vrištao. Ja sam došao do tog stadiona da sam ja rekao, pljunuo bi je i rekao bi je izađi, ono. Toliko mi je preselo sve, znači da je došao model Victoria's Secret, ono, istero bi je iz gajbe na kjecu. Ali pljuno bi je rekao izađi. A bukvalno taj redosled, ta rečenica je isto ostala, ono. I naravno, tu je napravljen jedan legendaran snimak, Lucky, da si gladan. Lucky, si gladan. Mogu bi, brate. Eto. To je to, tu smo se gađali ko ludi. Pa retarda na moru dva klinca misle da su osvojili svet, ono. I eto šta se desi, tako da nemojte da podcenjujete nikad ništa, nemojte da se ismevate ničemu nikad i da ovako shvatate situaciju, može vas da zadesi isto ako ne i gore, verujte. Ne ponovilo se, ali mislim ostalo je u lepom sećanju, to je bitno. Kao što vidite, u zatvoru smo ovde, oduzeli su nam kameru, našli smo neku drugu da brzo snimimo. Alo, šaljite za braću SMS, šaljite kupus, samo. Slobodite braću ponovo iz zatvora. Gladni smo do jaja, šaljite kupus, paradajz, gladni smo, izbavite braću 100k, izlaze braća iz zatvora. I vidimo se, ljudi.